ideo sam ekipe ipak sam treće. Danas smo se skupili ovde da budemo deo ove manifestacije, jer njede u Krupcu. Nas je tu jedno veliko društvo, 30-ak, skupili smo se ovde prvenstvo da se družimo, da provedemo ovaj lep dan, iako su danas nema reći da bude kiša. Kao što vidite, za nas vidimo dva jagnjića koje smo danas spremamo da, na ovoj manifestaciji. Prvenstvo nam je bilo da se družimo, ali smo nakon određenog vremena shvatili da nemamo veliku konkurenciju, po tome zato što smo originalni pa smo se prijavili za ovogodišnje takmičenje. Šta je važno da jagnje na ražnju bude ukusno? Prvenstvo sve kreće od jagnjeta, pa postaje određeni začini koji ne smemo da vam kažemo, jer to je naš tajni recept koji se mi družimo i koji ne smemo da vam da. Ja se peče na tihoj vatri? Da, na tihoj, isključno na tihoj. Ne sme da izgori? Ne sme, pogotovo ne sme da izgori. Da, a da li je važno i koliko je teško jagnje? Pa imamo dva jagnjeta, otprilike su od 2, jedno je 20 i 2-3 kila, drugo je kod 30. Živa mera ili za... Živa mera, da. Sad, otprilike bude oko 10-15 kilograma bude mesa na konju. Dobri poznavalci kažu da je potrebno da meso bude zrelo, je li tako? Da, trebalo da bude zrelo. Nama je prvo, mi smo prvi put ovde na ovom takmičenju, tako da nadamo se pobedi jer nam je prvo takmičenje. Kao što sam i rekao prethodno, mi smo došli da se družimo, ne da učestvujemo, kao što možete da vidite, atmosfera iza nas. Tu je muzika, je li tako? Vi ste pozvali, mi smo samo za vas. Sve samo za nas, družimo se, uživamo u ovom lepom danu, pa šta bude da bude. Došli smo ovde da se zezamo i uživamo. U dobroj drugarskoj atmosferi, da, tako je.